Pa izuzetno sam zadovoljan, dolazim iz firme Tehnoradionice iz Zrenjanin i ovo je drugi put da prisustujem ovakvim sastancima. Bio sam takođe u Temerinu kad je bilo sa mađarskim kompanijama, sada ovo sa italijanskim, vidi se veliki napredak i stvarno je sve na jako visokom nivou organizovano. Izuzetno mi je čast što sam imao šansu da razgovaram sa italijanskim kompanijama koje mogu da nam budu potencijalni dobavljači, kao što i mi njima možemo. Stoji mnogi vidovi saradnje koje proizilazi iz mnogih sastanaka, tako da mogu da kažem da je sad negde tek na pola dana i da mnogo toga, sve što smo očekivali, ne samo da je ispunjeno, nego i prevazišlo za sada. Takođe bih samo spomenuo jučerašnji dan gde smo obišli Danijeli i druge institucije, gde smo mnogo toga videli što nismo imali priliku do sada, nismo ni znali da tako nešto i postoji. Tako da na kraju samo mogu da zaključim da je sve za sada izuzetno dobro i ispunjeno naše očekivanje.